Grand Slam turnir su bila je ludo zgrada, ali Novak je ovogodišnji finale na US Openu došao na samo korak od tog cilja. I ta pomisla sada više nije nakon fantastika nego čiste realnost. Samo je pitanje dana. Kada će se srpska trobojka razviti na centralnom terenu u Njujorku, Londonu, Parizu ili Melbourneu. I kada ćemo još ponoviti sačekavati strance čiji teniske federacije imaju veći budžet nego ceo Balkan. Dame i gospodo, pozdravite trećeg tenisera planete, Novaka Đokovića! Ja sam imao priliku da učestvujem i da igram pred beogradskom publikom i pred punom arenom i rekao sam da je ovo najbolja publika pred kojoj sam igrao i večeras smo zaista potvrdili da to je. Hvala vam puno, u svoje ime vam se zahvaljujem i u ime cijele reprezentacije i u ime svih tenisera i teniserki koji danas učestvuju, što ste došli i što ste podržali ovu humanitarnu akciju i nama je u cilju da u budućnosti ovo postane tradicija i da svi pomažemo ljudima kojima je pomoć zaista potrebna. I na kraju samo bih hteo da kažem da je ovo najlepši način da se obeleži fantastična godina srpskog tenisa. Jako mi je drago što većinu publike čine mladi ljudi i deca, jer je nam to na kraju krajeva bio i prioritet. Hvala što ste došli. Kao što rekao, teška sezona kreće trenutno mesto, krećemo u novu sezonu, pobedio se Federer, pobedio je Nadala. Svaki dvojica, pa i ostali koji su mnogo iza tebe mogu da čekaju na ovu sezonu. Pa naravno da je ovo najbolja sezona u mojoj karijeri i iskreno nisam očekivao da ću to tako brzo i toliko daleko da doguram u samo 12 meseci, ali naravno očigledno se veliki trud i zalaganje sada isplaćuje i nadam se da ću u sledećoj godini praviti još bolje rezultate. Naravno put do željenog cilja je još dugačak, iako sam treći na svetu, ali nadam se tu u narednih par godina da mogu da postanem broj 1 na svetu. Sledeće godine. Ne možemo da čekamo. Znate šta, odmor je verovatno nešto što mi je najviše trebalo u poslednjem periodu i nažalost umor je učinio svoje i u poslednjem tom delu sezone na par važnijih turnira nisam pružio željenu igru i rezultate, ali imao sam stvarno fantastičnu sezonu i ne želim da mi to se pokvari, tako da sam se dobro odmorio i u poslednjih par dana smo zaista puno vodili računa o organizaciji današnjeg meča i uopšte celoj manifestaciji.
reprezentaciji, tako da se nadam da će sve izvesti kako treba. Sigurno